Ćao ljudi, u današnjem videu obrađujemo igru Life of Amazonia. Što bi se reklo na srpskom, život jedne Amazonije ili jedne džungle ili tako nešto bi ja to preveo. Naco, šta bi rekla na kutiju? Fantastično. Mislim, ja opet da kažem, volim te teme životinja, volim Aru, jako, onako pogotovo uživo kad vidim to papagaja, to je toliko šareno, tako nešto šareno nema u prirodi kao papagaj. Lepo je rekla Naca. Sad ćemo da vam otvorimo malo kutiju, da vam ispričamo nešto o igri prije nego što odgovorimo na pitanja. Prije nego što krenemo s objašnjavanjem igre, želim da kažem da ovu igru kao i sve koje obrađujemo možete nabaviti na sajtu konfus.rs ili da odete kod njih fizički u radnju. Također, ukoliko kupite preko sajta ili odete u radnju i kažete da ste to vidjeli kod Stubera, onda dobijete kesice, to jest ove gaćice za vaše kartice. Ima ih dovoljno u slučaju ovoj igri ili nekoj koje smo obrađivali smo puno. Tako da malo dušite koji dinar. Drugi brodić. Igra ima milion elemenata, sastavljali smo je, kad nam je stiglo, odmah smo je otvorili, pošto nam se jako svidjela kutija i sve. I onda smo je sastavljali, jedno sat i po vremena to veče, a to uopšte meni nije bio plan kad sam htjela da pančujem. Sad ćemo da pokažemo kako otprilike izgleda. Vi imate neku startnu, postoje 4 startne koje se biraju nasumično, 3 ova terena koje ćete moći da birate, postoje drva, koje su također od kartona koje smo sastavljali, gomila malih životinjica koje su, svaka je različita. I fenomenalno izgledaju. Drvene jako lepo izgledaju, da. Ovo je nešto onako... Wow, eto tako da kažem. Kad bi me pitali na prvu ruku, naša te igra posjeća koja je neka igra, koja je bila inspiracija, bla bla bla, ja bih rekao da bi to možda bila Kaskadija. Na steroidima. Da, samo što sve što u Kaskadi mi se nije sviđalo ili što je falilo je ubačeno u igru. Po meni ova igra je fantazija. Znači, vidjet ćete sada kad budemo govorili na pitanje i to. Kako igra funkcioniše, vi imate neke akcije koje možete uraditi. U pitanju su akcije koje se nalaze na ovom vodopadu koji je očajan. Znači, to moram da naglasim da... Ne znam da li se vidi ovdje gore stoji jedno drvo iz Everdela. To drvo smo koristili u prvom snimanju, to jest u prvom igranju igre i nikad više. E sad... Koliko košta igra, da znaš možda? Ne znam. Ono što je... Ima puno elemenata i kapiram ja, sve to možda bude vrhunski kvalitet, ali koštalo bi još. Tako je, ne, okej, ovo je super smišljeno, izgleda kao vodopad, jako je lepo, ali generalno, znači ja sam u fazonu, ovo ako rastavim još jednom, to je to. Znači nećemo se sastaviti, tako da držim ga van kutiji, stojim i na kutiji, nije baš praktično. Uskoro ćemo na polici imati gomilu tako tih kartonskih elemenata koje stoje, pa kako nešto treba ponesemo. Ima, uzmi ovaj tile, uzmi drvo i uzmi ovaj cvetić koji ide u vodu. Znači to su neke osnovne akcije, specijalne akcije su zameni mesta životinjama, izbaci nešto iz vreće, to jest ne iz vreće nego iz diskarda ili iz ruke i uzmi seme. Seme je ovo tu i seme menja bilo koji resurs. Također, naravno, kako se napreduje na ovoj mapi dobijaju se još neke dodatne stvari, ko prvi stigne i također kako se postavlja na ova polja drvo, taj cvetić za vodu ili životinje, također kako se pokrije nešto, jel to se i dobije. Kako igra funkcioniše? Ako ste igrali Kaskadiju, slično. Znači imate neke životinje koje skoruju poene u odnosu na terene gde se nalaze i u odnosu na stvari koje se nalaze oko njih. Znači ima papagaj koji voli džunglu s puno drveta. Što više drveta, više poena. Onda imaš lupiću majmuna koji samo gotivi druge životinje koje se nalaze u njegovom području. Ili imate krokodila koji želi samo puno biljaka u njegovoj vodi. I tako dalje. Sada ne idem u dubiozu. I ima tih životinja poprilično mnogo koji može da skoruju na različite načine. Mislim da svaka životinja ima A, B, C i D. Tako da već vidite to je jako puno kombinacija. Mislim da ima 8 životinja pa još A, B, C i D. Znači ima dosta kombinacija. I imate neke specijalne životinje. U smislu mislim 8 životinja specijalnih gde svaki igrač dobije po 2. I u te 2 odlučuje se jednu koju će da uzme s kojom će da igra. To je kao neka vrsta kartice koja ti daje neku dodatnu mogućnost i neke benefite i ti na osnovu nje praviš neku strategiju. Slažeš ove terene, u smislu spajaš, uvijek mora složiti se da se bar 2 dodiruju i cilj ti je da što realno što više imaš u jednoj cijelini, da bi što više životinja mogao da poslažeš i na neki način ova igra je bag building, znači ti ubacuješ ovdje neke tokenčiće u vreću i na kraju iz te vreće vadiš tokenčiće, međutim te tokenčiće možeš i da bacaš, uklanjaš i tako sve veće i veće tokenčiće ćeš imati u ovoj kesici. Što se tiče resursa, možeš imati novac, možeš imati lišće, možeš imati voće i možeš imati vodu. Kombinovano se koriste svi resursi, to jest pare se koriste samo za kupovinu drugih resursa i za aktivaciju nekih specijalnih akcija, dok se recimo
trava, voda i voćka koristi za kupovinu životinja, Kao i- drveta, terena i tako dalje. E sad, mislim smo nešto ukratko objasnili. Postoje ove neke specijalne kartice koje daju endgame poene i kartice koje ti daju benefit u toku igranja koje se mogu kupiti sa vodom. Znači, da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? Ja sam napisao svima. Ja sam sva porodicama i malo iskusnim igračima. Znači, ovo ne bi preporučila kao nečiju prvu društvenu igru ili u prvih 5, a nije ni previše komplikovana. Znači, onako, ovo je nešto između, tako da bi to preporučila nekom koji je možda igrao 5, 6, 10 igara i sad hoće nešto malo komplikovanije, ali opet da nije da ga ono ubije u pojam. Eto. Tako je, igra može vrlo lako da se nauči, znači nije nešto komplikovana. Bude ti onako vrlo jasno kad ti neko kaže, ej, majmun želi da bude sa što više životinja u jednoj šumi. Znači, jasno ti je šta je to. Treba da složiš što veću šumu i što više životinja da ostaviš. E sad, ako imaš i puno papagaja, pa će puno drva, onda nemaš prostora i za drvo i za životinju, onda balansiraš. Hoću jedan papagaja, puno majmuna i puno drugih životinja i tako dalje. Napisao sam ima u smislu da igru stvarno treba svako da ima u kolekciji, zato što je lepa, može se igra i sa iskusnim igračima i sa neiskusnim igračima, nikad nije dosadno u smislu da igraš iznova. Mislim da je replayability ono insane, u smislu baš možeš da igra tipa 100 partija i da budeš full i posle lupiće napraviš pauzu i da igraš još 100. Znači nije ono. Ma samo kada otvorite kutiju i vidite ovo, vi ste već kupljeni. Dobro, okej, to sad zavisi koliko volim. Mislim, ja volim figurice lepe i šta ja znam, okej mi je ovo, ja volim kad je to drveno. Ovo nema svuda, oduševiš se kad vidiš. Da, dobro je. Ali igra je stvarno dobra, sad nevezano za ovo, ali... Da, čak i veličina životinja ima fora u igri. Jeste. Veće životinje zauzimaju 2 mesta i tako dalje. Mislim, to se piše na karticama, ali i na određena mesta mogu da se stavlja, ali to je već neka druga tema. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Sad. Ja sam napisala dizajn koji je stvarno, znači iznad prosjeka i težina. U smislu nije ni teška, ni lagana igra, baš onako kako treba. Eto, tako bi ja to rekla, idealna. Sad, možda ovo nije prava reč, ali razumete šta hoćete da kažem. Ja sam napisao ideja. Meni se prvenstveno sviđa ideja u smislu kao... Okej, ona jeste kao... Nije neka inovativna ideja koja nije postojala ranije, ali u smislu ti kao gradiš neku savršenu džunglu i u njoj gledaš da bude što bolji odnos, da sve životinje, kao kažem, imaju svoj doprinos i da ih što bolje poslažeš, tu neku neverovatnu puzlu da što bolje poslažeš da bi dobiješ što više poena. I baš su mogućnosti velike. Tako da to mi se jako sviđa. I napisao sam deck building, u smislu ja nikad ranije, u stvari igrao sam, baš ova igra iza nas, Wonderland Wars, ona isto ima deck building varijantu. I kad izvlačiš iz kese ne znaš šta vučeš. I to mi se generalno sviđa, ali uvijek znaš šta imaš u kesi. I dobra mi je to varijanta. Tako da, to su 2 stvari koje mi se baš jako sviđa kod ove igre. Šta je loše u ovoj igri? 4, sad. Ja nemam nekih zamjerki koje bi sad nešto naglašavala, eto. Lepo. Sviđa mi se. Ja sam napisao tokeni. To su tokeni ovi koji predstavljaju pare, travu, voćkice i vodu. To je običan karton, tanak, mislim da je ovo 2 mm ili 3, ali baš onako deluje jeftino. I znam, mislim šta možeš očekivati, vjerojatno za ovaj novac, ali generalno ako budemo igrali ovu igru, a vjerojatno ćemo igrati, napravit će neke tokenčiće bolje, da li ćemo od plastike ili od nekog gvožđa, nešto ćemo rešiti, tako da to ćemo, mislim žao mi je da pored ovih ovakvih kvalitetnih životinjica, pogledajte ovog tukančića malo, da bude sad lupiću papirni karton, neki loš, sjedim ga, baš bez veze. Tvoja ocena 1 do 10. Znači ja prvi. 9,2 mi je ocena. Pogledao sam na BGG, ocena je 8,2. Znači, ja tako kad ocenim neku igru nekom velikom ocenom, iako se trudim da budem baš objektivan, uvijek pogledam da vidim šta su ostali ocenili. I mislim da je 8,2 isto jako jaka ocena, znači na BGG-u mislim da je to stvarno jaka ocena, ali mislim da generalno igra zaslužuje više. Znači, verujem da je naletela na neke ljude koji jednostavno, da li su se sad razočarali, su hteli možda nešto komplikovanije, ali smatram da je ovo tačno onako prava ona sredina, znači nije jako komplikovano, nije jako lagano, taman je u sredini, svi mogu da igraju i da bude svima zanimljivo. I pravila su jednostavno, što ne može bolje. Sve sam stavio plus, sve smo malo ne rekli. Tema se tika brutalno. Dužina težina brutalno, znači 50 minuta.
replayability možeš igrati stvarno puno puta i malo napraviš pauzu, možeš igrati ponovo. I strategiju možda praviš na osnovu tih dekova životinja koje će doći, na osnovu ovih kartica s koje možda napraviš nove vrste zamene, tako dalje. Onda imaš onu svoju životinju s kojom počinješ, da li je to delfin ili već koja je to specijalna životinja, pa onda s njom neku akciju, s njom neku strategiju, da li ćeš vidjeti drva, da li ćeš vidjeti samo ovo, da li samo ono, da li ćeš ići svuda pomalo. Mislim da igra stvarno zaslužuje ocenu 9,2. Ja sam dala 9, najbolja igra koju sam isprobala u posljednje vrijeme. Pa lepo, Naco, lepo. Kad dajem ovako veliku ocenu, u smislu preko 8, to znači da će sigurno ostati na polici, jer nema zašto tako dobra igra da se prosledi dalje. U smislu da mi neku igru koju stvarno igramo, i ako nam je jako dobro, čak i izigramo 300 puta, ostaje u kolekciji. Znači čak je poklonimo nekom pa kupimo novu, neizlizanu, pa onda je držimo novu koju je na polici. Čisto da, mislim da se isplati, svako vidi, ti kad odigraš neku igru 10 puta, ona se s tebi itekako isplatila. A kad odigraš nešto 100 puta, šta ti još reći, odeš jednom u bioskop, ja odem u bioskop 3000 dinara. Pojedem kokice i platim ulaznicu. I gledamo film 2 sata. Odemo 3 puta u bioskop, to je 10.000, kupiš bilo koju igru od ovih, igraš je mesecima. Drže džabe, ove igre su džabe, ljudi vam poklanjaju zabavu. Poklanjaju vam jeftinu zabavu, znači stvarno je vrh. I plus može se igra 4 ljudi, 5 ljudi, nekim igrama 7. Šta ljudi vi više hoćete? Ovo džabe, ovo besplatno, bukvalno. Da ne bi dužili, očigledno shvatili ste, igra mi se baš svidela. Mislim da su pogodili da je topčina. Tako da, šta da vam kažem, kupite je. I ako budete to radili u Confluxu, dobit ćete i kesice za pakovanje. A malo ćete da podržite, znači na taj način i naš kanal. Tako da, eto, uradite to i onda mi javite da li vam se igra svidela, a mi se vidimo uskoro u nekom novom klipu. Ćao!